napravim kruh sebi, Čuj, lezu napravim, palačinke, čorbu. znaš sve to. Sarmu nedavno sam sebi pravio. Samo malo da prikažem, da vide gledatelji kako to uredno se sve održava. I hoćeš se ponovo ženiti, rekao si nema toga. Ma nema od toga ništa, ne dam ja svog grehaka, svoje kuće, ne dam. Kakva je pokojna Katica bila? Ali imao bi želju još koji koku nabaviti, to mi je sve najbolje njija držati. Nalazimo se u Veseloj, ovdje blizu Bugojna. Sa nama je jedan sagovornik kojeg evo potrefila malo tužna sudbina u posljednjih godinu dana. Pa evo krenut ćemo redom. Za početak nam reci kako se zoveš, evo na ti ćemo, pošto ovdje smo i sad se poznajemo. Pošto smo Bugojanci. Jes, Bugojanci naši domaći. Kako se zoveš? A ja se zovem Miroslav Budmir, a svak me zna po nadimku Mićo, jer to mi je nadmak. Hvala vam prvo što ste došli, a ja imam jednu tužnu vijest reći. Za mene tužna. Izgubio sam 3 za godinu dana. Dobro, malo će mi se jedna osoba ljut, neću ni spominjati. A uglavnom, žena mi umrla isto, ma reći, tak briga. Žena mi umrla, sestra mi umrla i svastika. Moja žena pokojna je digla velak kredit. Ja sam nešto vratio s pomoću dobrih ljudi. I zahvaljujem se i svojoj sestrama, ovim dvima, i ženoj obitelji i dobrim ljudima. Kredit je bio 20.000 maraka ili 20.000 maraka. Vratio sam 11, ostalo mi još 8,5. To trebam vratiti za godinu, 2 dana, a sam ne znam kako ću vratiti. Evo krenut ćemo nekako iz početka. Rekao si da je umrla žena, sestra i svastika. Jeste. Koliko ima da je žena umrla? Pa ima 8 mjeseci. Sad ne znam, ne znam pitat, bolest neka je li bila? Pa imala je rak pluća, brzi rak je pokosio i tako. A onda poslije nje mi je sestra umrla. Kad je ona umrla? Pa iza nje možda, eto ima sad 2 mjeseca, 3, tako i svastika toliko ima. Pa sam se borio za život i radio i sve i vraćao te kreditove dalje. Ne mogu niti znam šta ću i kako ću. Da nije ovdje komšija, ovdje Kize i Bude, gdje god su krenuli razvali sme, a imam još 2 kuće ovdje hrvatske, neću naglasiti, naljuče se na mene pa će me napast. I oni su mi isto pomagali koliko su mogli. A tako i sestrem ove 2 što su ostale i žena ta obitelj. Ja, kažeš, paziš se sa Bađom, evo mnogi Bugojanci znaju za taj nesretni slučaj kad je njegovu ženu, nažalost, krava udarila i na nezgodno mjesto i odmah je preminula, je tako? Pa je, to je živa istina. Ja sam otišao tu u kafić da popijem samo kavu sa ovim komšijama. Došao je drugi komšija, evo, stanje je blizu mene odmah. Odmah došao sa autom i kaže, šta ti je Marca dođe, pokojna, rekao svastika. Ali kaže, sidaju auto, krave uple. Mi smo došli tu i onda policija dolazila. On se bore, žive, odim, pomognem koliko mogu. On meni dođu, pomognu koliko mogu. Jučer smo baš išli malo drva sić. Jednu smo ekipu napravili da ne plaća ništa. Jedino što je morao malo kupiti goriva za motorke i ostalo, ja sam jednu ekipu napravio i mi smo njima naskli drva. Aha, a reci mi, kako se boriš sad sam? Jeste imali djece? Nisam imao djeci, ma borim se, od Nemce sad na Nemcu. Eto. Na taj način snažiš, a koliko si bio sa pokojnom Katicom? 22 godine u braku. Nije to malo. I sad još kad se u pitanju, kad je žena, volim svako našalt da se žen ponovo, ma meni ne treba da im ovo raskopa što imam u kući. Pa bi bio ko onaj prosjak najveći u Bugojnu. Ja šta? Meni, evo vidite, ima ljepota, čisto je. Podsjećaš uredno. Malo, evo gledatelji možda koji prate YouTube i ove druge YouTube kanale, malo na Mircu posjećaš ovoga samohranog oca koji ima djecu. Ovako isto čisto i uredno, evo i kod tebe. Stvarno svaka čast, evo koliko ima, već 9 mjeseci da je preselila žena. Da. I da ovako održavaš, vidiš ti, sve zategnuto. Ja kad ništa ne radim, ako nemam kakvog posla okolo kuće i pred kućom, onda
upalim televizor, ali ne puštam muzike, ne treba muzika. Jer velika je to kad se troje izgubi. Pustim kakav film ili dramu, gledam i Andrljaj svačam po kući persuđe. A volim se ovako ovdje sa svima sam dobar s komšijama i volim se i našaliti na svoj račun, na njihov račun. I ima baš dobri ljudi koji i danas dan pomalo pomažu, ali ne mreš ti kad je svakdi kriza i... Pa ja kredit taj nezgodan, vidiš ti... To bi volio riješiti njezin kredit, isto da bi se ja ponovo rodio i da što u nas kaže da ne leži mrtav u zemlji podugo. A ja ma steže to džaba je oko vrata kad dođe taj novi mjesec. Nekad mi dodije da bi uzeo bilo šta da poludim, a to mi ne vredi jer ako život teče dalje, moram se boriti dalje, pa kako god bude. Jeste. A šta ste s kreditom? Povodom čega ste digli? Jeste nešto kupovali ili... Ma minjali ove stvari, pokuće, jer je bila stara kujna, pa otpadala, pa ove laminat stavljali, ma svašta je to pomalo. Evo, trebam još i prozore promijeniti. To će mi jedan čovjek sad za nelje, eto, kisni je tu i pa ću vidjeti sa njim. Aha, ja, drvena ova. Maja, to kad kiša udari isto u potok vam iđe. Maja, ma drvena stolarija. Ma odavno je, 97. mi su ovdje vratili. Aha. Maja nije ovo skroz. Onda sira i prozori bili, sira stolarija, donacija, pravila kuća, eto. A rekao ti neko zamijeniti ili... Ma nije, našao sam jednog čovjeka, pa ću vidjeti kad zaradim para ovako sa ovim komšijama što idem, onda ću kupiti sebi i promijeniti, nastavit ću dalje živjeti. Aha, pa evo, koliko li je ovo veličina? To je 120. 100 isti je, znači 120, 120. Ne bi on ga stavio, ja bi opet drvenju stavio, ne bi oni plašni. Nemeren je svijet je stavio pa morao minjati, neće da se zato... Ne vjeruješ plastično? Ne vjeruje, zdravije drvo. Aha, pa eto, ako bude gledao da ovo fino uradi, bilo baš lijepo. Zdravije drvo. Drveni prozor. Ma manje više prozor da je meni taj njezin kredit. Pa ja znam, ali eto ima ljudi na sve načine hoće da pomognu pa i učestvuju. Znam i ja. Pa evo tebi vrijedi sigurno, vidiš ti čovjek se evo koji držiš do sebe i do kuće, nažalost šta ti može danas od dnevnice i nema svaki dan dnevnica kad odiš. Pa nema, dan, dva radiš, 3 u vrh glavi, onda hajde sidi što zaradiš, ostavljam vamo pare pa opet nastavim tako da sam skupljio i to 11.500 tisuća uspio vratovo mi ostalo još 8.500. Molim dobre ljude, a molim i ne loše ljude ako hoće ko nek pomogne, ako neće. To je njihova dobra volja. Ja. Čaba, evo, boriš se na svoj način. Nažalost, eto, nema djece i ovaj video nek bude i pouka onima koji imaju djecu da ih cijene i čuvaju isto djeca roditelj. Evo, vi nakon 22 godine nažalost niste imali. Nismo, nažalost. Provio sam da sam imao šta bi takva je sudbina da... A ne znam, ovo je sad kriza, ne znam kako bi rekao, je li pametno imati ili ne imati. Ja. A i to ima nešto, te boračke penzije, to ne mora biti za struje i za vode, kamalo ostalo. Ma ja, to je sve minimalno što izdvajaju. Ma ništa, šta je 160, 170 maraka. Pa jest, ne može se pokriti što kažeš strujaj. Ma ne može. Onda tako odem baš, opet spomenuti Kizu i Budu, odem sa njima zovu me. Gdje god, znao sam s Kizom otići od onjeg vakfa do Kupresa na dnevnica. On me plaćao po satu 10 maraka, znao me i priplatiti. Ma pošteno, Boga. A tako i Budo, ovo mene malo me zeza, neću reći kako me zove, da ne bi se drugi naljutili. Jer mi šalimo se i ja i on. A i on isto kad god kaže, ima on gor drva pritiču, konšo, nestane li ti drva, imaš njegova motorka, a imam i ja svoju neku kineskinju. Svi opazite se. I kaže, ti slobodno gor drva sebi napila i gon kući. A je svidio? To je... I zar ovo nije fino, čoveče, vidiš ti? To je baš... A ima, da pravo kažem, ima u svakom žitu kukolja. Ma jest. Jest, sigurno. Eto. A reci mi kako za hranu, jel sam sebi... Dobro, kuvam sam sebi.
napravim kruz sebi, Čuj, lezu napravim, palačinke, čorbu. znaš sve to. Sarmu nedavno sam sebi pravio. Eto, uglavnom kuvam sebi. Pa danas mlade neki uda se pa neće da nauči i ne zna, vidiš ti. Sve znam, sve sebi očistim, ispijeglavno, čisto. A čoveče, samo malo da prikažem, da vide gledatelji kako to uredno se sve održava. Vidiš ti, ko kakve domaćice žene, ko da se žena ovome održava, brine i vidiš ti kako je oko drva sve čisto fino. Svaka Nema, čast. mora biti. Ja, pa ima neko ne mari, džaba je. Pa ima. Neko može i u brlogu sjediti, moje mića. Ma, ja to kažem, ja ako ne vidim digo subotom ili petkom rata, većinom svaki drugi dan, svaki dan zapravo usam, jer ovaj tepi privlačam, sve mrve se vide i Aha. ja to usam, imam onaj džoger, obislim džogerom, laminati, ima ni maramica, papirni za ovu stolariju, obršen, Ma ja. pomalo sebi čistim, održajem dok ću moći. Pa jest. A kad ne mognem, A kakav sa zdravljem, reci mi? pa malo sme leđa bola, hvala Bogu da kucnem u drvo, dobro je sada. Koliko godina imaš? Eto, neću reći. A nećeš... 56 napunje sad neki dan. Jesi vidio. Eto. A znači, kad te zezaju, hoćeš se ponovo ženiti, rekao si nema toga. Ma nema od toga ništa, ne dam ja svog grehata kad svoje kuće ne dam. Mogu ja se oženiti, ima i koji pita, ali haj ti nađeš sad finu i poštenu ženu, to je rijedak slučaj. Kako je? Ma, meni ne treba. Ne dam ja svoje mirnoće, mogu leći kad hoću, mogu ustati se kad hoću. Jedem, sebi sprijem šta hoću, šta mi briga. Kakva je pokojna Kaca bila? Ma, bila je dobra i malo je bila ljuta. Malo ako nešto zgriješim, odmah galam, ja to ja nisam uzbio. A svaka je taka? Ja samo iziđem, iskuće, pusti i huja 5-10 minuta, opet isto nastavljali smo živjeti. A, u tome je možda recept, kaže, Pa, pusti je, kaže, da otpuši. pa to je točno. Ma ja sigurno je imala tako neku No takvu narav imala, je bila radnica, jesmo išli i dok je bila živa i svi tu malne i imao sam i svoje malne pa sam ukinuo već i godine prošle i sve to. Sad ću ove godine evo zabavati, uzorati kompira, sad sebi nek imam i da ne kupujem i samo neću one mrkve sad peršna, ja god travu čupam, ja počupam i mrkvu i peršnu i moću luka bilog i crvenog i graha. Ma ja, nezgodno. Ono nezgodno piljkat unutra vetno. Ja, a recimo vidio sam i koke u dvorištu, šta imaš išta od životinja? A sam imam 12 kokoša i horoza 13, 2 cuka i maca. Imao sam kozu i 2 jarad, prodao sam kako sam išao na Nemce, tako da sam odmah dok sam prodao jarad i koze, odmah sam odnio za rate kredita. Aha. Jer tako se ja borim da se mogu izboriti, da nije rate kredita, ja mogu živjeti što sebi zaradi. Svidio. Pa jes to ti je omčak što kažu oko vrata i taj kredit, ko nije imao ne znaš taj kredit. Ma ne daj, rekao sam, Bože me prosti žena, kud uvali me sad u kredit, sad sad rekao moram boriti, ali eto pokoje duše, šta bi kad je ona tako. Ja. Trebalo nam i jednostavno i morala ona baš. Ma ja, dobar si čovjek, tu će izaći na kraju sigurno. Moće kogoda, ja se uzdam prvo u sebe i u dobre ljude i kogod mi pomogne, dobro mi došlo, ko ne pomogne, isto mi je. Ma ja, nemaš poruka, ne kockaš, ne piješ, to je najbitnije. Nisam, kakvi. Ma ja, to je najbitnije. Ja ako odem u grad, odem popijem kavu, sok i kući. A i kad odem u grad, ako imam neki obaveza kod kuće, biš odmah obav svoje i biš odmah nazad. Pa jest. A ne znam, imaš kakvu želju sad oko tih životinja, opet haj se veži, ne možeš na dnevnicu ići. A imao bi želju još koji koku nabaviti, to mi je sve najbolje njija držati. A nosi li jaja, recimo? Nosi. I uspiješ i njih malo prodati? Pa prodam ovdje sve po komšiluku. Ja. 15 maraka tabla. A baš hoću da pitam neko, je li pola marke jaja ili više? Čuo sam da domaće idu i po 70 feninga, možeš slobodno davati. Pa nije ja ovdje, pošto su ove komšije dobre, pa ja sam ima dobre, tako da
Jer i kad uzmu onda i danu i više, nekad danu manji, nekad to mi ne gledamo. Aha. Ne gledam ni s kim, eto. Da pravo iskreno kažem, ni s kim ne gledam. Ja odem pomognem njima, oni meni tako nije. A ima prostora za koke, jel? Ima. Koliko bi moglo još stati, koliko bi? Ja za sada da makar 10, pa vidio kasnije da širim dalje. Imam, štala mi je prazna, pa bi u štalu držu. Ima dole, čuo sam u veterinarskoj da se isto može upisati one što pronesu kroz 10-15 dana oko 19 maraka, pa evo i to bi bilo super kad bi neko učestvovao. Pa bi. Da krenu nos, pa da brže nakupiš, da ti je makar u 2 dana tablu prodavati. Pa je, ovako nakupim za 5 dana. Pa jest, to govorim. Znaš, kad ima već prostora za koke, a ne može im ni divljač, ništa. A ne može, zato držim 2 cuka, imaju ovdje lisce hodaju, ali zato držim na 2 cuka. Ma ja. Ima jedna velika kuja gara, ima onog malu kućnog. Nisam ga mislio vezat, ali pošao jaja, jiste, aj ti, rekao, jarane u lanac, volim ja pojesti. Čuj, hoće jaja. Prije dok je bio manji, a sad neće. Ma ja vidiš, znači vrijedan si, domaćin i radan. Pa jesam, meni nije mrsko otići nigdje raditi. Nigdje, eto, išao sam i u Kupres kod jednog čovjeka, radio, ja još jedan momak. Ko me bude zvao, imat će moje broj. Ma ja ostavit ćemo. Dogovorit ćemo se za Nemce, ili po satu, ili Nemce, to... Nema posla da ga ne bi radio, jel? Nema posla. Samo ne bi drva cipu. A ostalo bi pila drva cipu. Ja moraš leđa čuvat. Pa šta će ima sad traktor, že ja slom za 12 maraka, a traktor cipa za 12. Pa jest, cijepač. Sada ona više ručno cipanja bi, ne bi ni od toga pišu. Ali ostalo mogu i kopat, mogu što god. Fino, jer ima često i mi dobijemo upite na strancu, ima li neko da bi uradio ovo, da bi ono, da bi skresao ogradu tamo vamo i onda traže ljude, ne mogu naći, ali evo ovo je baš idealna prilika, fino ćemo i broj ostaviti ko bude želio na dnevnicu, da te angažuje, da se neće pokajati. Može. I svi oni ljudi koji su mogućnosti da ti pomognu, sve ćete moći kontaktirati na broj telefona. Ja sam spomenuo prozor, mada ti govoriš da on nije prioritet, ali ako već ovdje kapa, što ti ne bi neko zamijenuo drveni fino, da imaš. Pa je, to vidiš, krpa ima, ne smije skloniti. Pa jest. Kiša malo dok udari, jer nekad ja odem iskućija, onda kad dođem sad bude mokar zid, pa moram kreći, srećan pa umim sam sebe okrećiti. Ja. Ne bi nikome kreći. Sve sam uradiš, Sve sam. Maja. Dobro, ovo je prije nego žena što mi umla malar, ja došao iz Travnika, pa mi on okreće, ja vičem ženi, što daješ džaba para kad i ja mogu okrećiti. A sada sve sam krećiti. Maja. Ima valja, kupi, upol i ljuštri. Jest. Ako ne valja jednom, valja drugi put ponovi. Tako je. I da nam koke dođu, kako volio da ih hoće jedno 20 doći, onda bi se razrahatio. Pa ne bi imao ništa protiv i 20 komada. Baš mi bilo dobro, zagradio bi tamo da ne bi vam ovdje hodali, prljali ispred kuće, ima mogu da samo staviti dol do potoka, imaju vodu, ima hrane. Ja više pojedu kokoške nego ja. Jer ja ne volim životinju patni, paščad, ni macke, ni kokoša. Maja. Lako je meni se naist, evo, za trenutka i ja sam sit. Pa jest, džaba je. Ma vidi se to po čovjeku, kad je radan, kad je... Ma sve. Moj Mića. Ruke me bole juče kako smo sikli drva. 2 motorke, naš 4-5. Džaba, nije ti ništa mrsko? Nije. Ništa. I ni u šumu, ni ništa. Evo, sad planiram sebi ću gore u jednu livadu svoju u drva. Dao mi je šumar. Ima liske, johe, vrbe, što god otra meni valja. Pa jest, toplo ti je stvarno Bolje nego da kupujem drva. Pa jest. Fino, Boga. Glavno, borim se i borit se dalje. Tako je. I opet kažem, hvala svima i dobrim ljudima i mojim sestrama i ženoj rodbini. Koliko su pomagali, pomogli su mi. A sad... Ma ja što kažeš, ne bi morao niko da nije to kredit. Ne bi niko morao, mogao sam ja sebi zaraditi, nije ovoga kredita. Jest, ali eto, promijenit će se to ako bude.
Pa ja se nadam i uzdam se u dragog Boga i u dobre ljude. A oni što ne pomognu, hvala mi isto da si im pomogli. Ma jest. Dobar si čovjek i to je najbitnije, a bit će i dobri ljudi sigurno. Počekao Bog da i ja se nadam. Tako je, drugi put kad dođem pa da u veselju fino napravimo i neki možda i hljebi, pitu da vide može, da si može. A mogu te pitu napraviti, samo kupi juhke i evo je. Ja, super. Možda drugi put kad budeš dolazio onda snimit me kako pravim kruh, što vi kažete hljeb. Ma isto je to. Isto je to. Aha. Isto jedemo ga jedni i drugi i treći. Ma jesmo. Samo drugi naziv. Ja kažem, ko ne vjeruje u svoju vjeru, ne vjeruje ni u tuđu. Pa jest. Ko ne vjeruje, ja ako ovako da reknem, govorim to i otprija sam to govorio. Ako ja ne vjerujem u svoju crkvu, ne vjerujem ni u džamiju, ni u srpsku crkvu. Pa jest. Zar nije ovo fino kad čuješ Budimir i Fuad, da su dobri, da se pomažu, a od svađe nema ništa i to je ono sigurno najbitnije. Hvala ti puno, Mića, pa vidimo se. Evo sam da broj rekni, pa. Zaboravili smo broj telefona, a ja ću ga napisati ovdje na 062 631 477. Super, spisat ćemo ga na ekranu, pa da mogu ljudi vidjeti. Ima li Viber onaj? Ima, super. Jer ima ljudi neki izvana se jave pa pišu, nezgodno je zvat, troši se ono dosta. Imam ja i na mobitel, sam nek tražu ovu sliku, ima male cuke, na njoj mogu me naći. Super. Ma ja, super moj Mića, u zdravlju i veselju, pa se vidimo drugi put. Ko Bog da, hvala vam što ste došli. Želim svima sve najbolje u životu i u zdravlju. U moru negativni i lažni priča, ovo je sigurno jedna iskrena. Ja sam preporuci došao od jednog prijatelja. To što svi priča da sam ja ovaki naki, to je čista laž. Ne govorim za tebe, za druge ima puno youtubera i drugi što snimaju pa se ispostavi ovaka, onaka. Nije za tebe, nisam ni ja ništa loše čuva, viđao sam i tebe i pokojnu kad su po gradu, uvijek ste pa jeste. Nešto radili, hodali. Ma je išli do doktora i onda u kolicima je bila. Pa jest. On je jedan put pala i odvuko je neljom, svako uva doba, sutra dan, ponedjeljkom u 3-4 sata mi javili da je umrla. A šta je pokoje duši? Svima i svim mrtvima i rahme duši i muslimana koji su umrli. Ne znam šta bi drugo rekao i sve. To je to, svako dobro. I vama.